Učio sam gimnaziju u Banja Luci, posle sam otišao u Beograd da studiram računarski fakultet. Dok sam studirao u Beogradu, zaposlio sam se u jednom našem startupu koji se zvao Vaud. Tamo sam zajedno sa kolegama sa računarskog fakulteta radio 3 godine. 2011. otišao sam u Facebook, tamo sam bio inženjer skoro pa 6 godina. Skoro sam napustio Facebook i započeo sam svoju neprofitnu organizaciju koja se zove Mekice, koja se bavi psihologijom, kompjuterizovanom kognitivno-behavioralnom terapijom. Ukoliko vas zanima kako da dođete do nekih od velikih korporacija koje se bave IT-em, a najbolji način je da se prvo napravite profil na LinkedInu, obavezno da savladate fundamentalno gradivo iz te oblasti. Znači, ako vas interesuje inženjering, tu bi najbolje bilo da se razumete jako dobro u algoritme i strukture podataka, zato što to je jedan od većih delova intervjua za te pozicije. Dobro je imati GitHub portfolio, znači neke projekte koje ste radili pre, koji su open source, koje mogu da vide rekruteri iz ovih velikih firmi. Četvrta stvar koja je najbitnija da dobijete posao bilo gde jeste da nikako ne budete arogantni tokom intervjua ili tako nešto. Znači, recimo da su alergični na to. Fino ponašanje je najbitnije, vam rekao bih. Najbitnije je da drugi ljudi mogu da rade sa vama, pošto timski rad je to većinom. Znači, jako retko kad može neko da baš da dobije neku poziciju gde je on izoliran od ostatka firme, gde radi sam, šta god on hoće, gde ne treba nikada sarađuje sa drugim ljudima ili tako nešto. Mnogo češće je tu timski rad neophodan, a za timski rad je potrebno da se... Znači, i da se ima sobstveno mišljenje, da se uvažava tuđe mišljenje. Ako se pitate kakav je Facebook, ovako kao firma, najviše podseća na Disneyland. Tu je sve ono besplatna hrana, besplatne komponente za računare, besplatni računari, telefoni, ovo ono. Baš je bogato onako, da kažemo. Nisu sve firme takve u Americi, čak i za njihove standarde tamo, ovi su, da kažemo, za jednu lestvicu više. Prijatelj me jednom prilikom pitao kako bih ocijenio svoje iskustvo u Facebooku. Rekao sam mu čisto 10. Nešto što mi ljudi često pitaju jeste kakav je radni odnos tamo, koliko se puno radi. Većinom tamo firme se vode tim fleksibilnim radnim danom. To znači da niko ne gleda kada dolazite u firmu, kada odlazite. Jedino se gleda koliko uradiš za vrijeme nekog perioda koji je obično 3 mjeseca ili 4 ili 6 mjeseci.